U Šidu je 15. u mesecu dan rezervisan za vašar. Ponuda je bila zadovoljavajuća. Od cveća, voća, povrća, odeće, obuće, kućnog tekstila, preparata za higijenu, raznog alata, novih i polovnih mašina. Kakva je danas ponuda na vašaru? Dobra. Je li ima svega? Ima, samo nema novaca. Da li ste vi već nešto našli za sebe? Jesam. Ima ponuda velika, izbor je dobar, cene nisu tako velike. Sve. Jeste nešto za sebe našli? Pa jesam, jesam. Čarapa nam to najviše treba i tako. Upravo sam kupila selen. Ponuda na vašaru je velika, ali kupovina izgleda jako škrta. Posetilaca vašara je bilo, ali je kupovna moć nešto slabija, ocenjuju prodavci. Da li ima kupaca i kako ide prodaja? Prodaja je jako slaba, kupaca slabo, a roba je kvalitetna, a šta vredi? I kakav je šidski vašar danas uopšte i u poslednje vreme, kako bi ocenili? Kako da ti kažem, loše, slabo, jako slabo. Danas ili inače? Da inače, ne. Pa ne samo ovo šidski, svi vašari opadne. Nema narod novac. Ima, prodaje se tako, radimo, eto. Vašar u Šidu nekada je bio stecište brojnih zanatlija, šeširđija, užara, krznara, limara, kolara, pintera, krojača, štrikera, bravara. Svoju robu danas su izložili tek jedan grnčar iz Šapca i jedan bombondžije iz Bačke Palanke, pa smo upitali da li im se uopšte isplati doći na šidski vašar. Sad već više ne. Već mesto, gorivo, oni su kratili su vašar, nema naroda. Današnji vašar, da li je bilo pazara? Danas je baš jako loš. Baš jako loš. Prošli mjesec je tako, ali danas slabo. Prema zvaničnim podacima nadležnih, šidski vašar odvijaće se i dalje na istom mestu istog datuma. Najavljena je izgradnja toaleta kao i rekonstrukcija asfalta.